šta bi radije? Mirka, dajem ti odgovor, šta bi radije? Da na svakih godinu dana u sljedećih 10 godina rodiš po jedno dete ili da nemaš više dece? Da svake godine rađem po jedno dete. Svaka čast, ja vam ovo aplauzu. Služe, to bi bilo još 10. Samo! Pa još narednih 10. Samo 10. Ne, na ovih 4 plus 10, 14. Ujadine, znaš šta ti je činiti? Mora se. Mora da ispoštuje sad ovo. Meni kažeš. Ne, Vojadine govori. Milane, šta bi radio? 10. Pijan posle žurke probudio se u krevetu u zagrljaju nepoznatog muškarca ili odigrao gej scenu sa Milanom Kalinićem? Gej scena sa Kalinićem, pa je bar lako. Jer tu ne glumiš. On gej, a ja mora glumim, ali... A i tu, okej, glumiš, u redu. Aleksandra, šta bi radio? Popila 15 piva ili pojela 15 palačinki? Ajde, ajde, budimo sad realni, budimo realni. Pa gde palačinki pio, nema gore kombinacije. Pa pre pivo. Ali to sve tiše i tiše govori. Kad je pivo u pitanju, da se manje čuje. Zvala sam baku sad kada je bila pauza. I kaže mi, sve je super, ali to pivo, to ti nije trebalo. Zato je pilo ovo tiho. Pivo. Pa da, ali pozdravljamo baku ovom prilikom, jer ovo je televizija, nije sve tačno što se ovdje kaže. To se mi šalimo. Da, da, šalimo se. Šalim se. Popije jedno pivo na rođendan. Bolje pivo nego rakiju. Tako je. Ili vinjak. Gde dama da pije vinjak. Tačno. Nego dama i slaše pivo. Šta bi radio? Kapućino bi pio, kapućino sad. Evo viš kako mi leži ovoj tvoj čaši kapućino. Bojane, izvini što te prekidam. Ništa i drugi put. Šta bi radio? Da imaš izraženu harizmu i neiscrpnu energiju ili sve isto koji do sad? Sve isto koji do sad. Puta dva. Znaš da se ja šalim. Ti imaš svoju posebnu energiju i harizmu, ne bi toliko i trajali.